stoku napojiti, znači sve to žedno. 21,6 najmanji je problem, znači da se voda za piće obezbedi. I ta cisterna dole što je onaj bidon što je stavljen, znači treba da se te životinje odvedu dole kako da one bivaju, kad one su naučile da budu vezane i da im je to mesto gde one borave, one da izađu napolje, one ne znaju da se snađu. I oni imaju, znači, vere. Imamo preko 10 krava. Predsednice, ajde vi sad kažete direktoru šta je problem. Pa problem je što nema selo vodu. Problem je što ima dosta sto... Pa gornji kraj najviše, a mi dole isto. Znači, ne možeš da se umiješ, da se istušira za piće, voda ima. Ali ne možemo da se istuširamo, ne možemo mašinu, na bojler stalno palimo i gasimo, zavisi koliko ima vode. I to je veliki problem. Pogotovo zbog životinja, manje više mi možemo, što je rekla Ivana, flaša, balonče, pa ćemo da pijemo, da skuvamo jelo, ali životinje su ugrožene.